Narodna skupština je na 8. posebnoj sednici u 12. sazivu, koja je održana 30. novembra, dvotrećinskom većinom od ukupnog broja narodnih poslanika, usvojila akt o promeni Ustava Republike Srbije. Donela je Ustavni zakon za sprovođenje akta o promeni Ustava Republike Srbije i usvojila predlog odluke o raspisivanju republičkog referenduma radi potvrđivanja akta o promeni Ustava Republike Srbije. Time je se došlo do realizacije nečega o čemu se govori već 15 godina u Srbiji. Stvaraju se osnove da se otkloni osnovna primedba koja je dolazila od strane evropskih institucija, koja je ometala dalje tok reformi u oblasti vladavine prava i nezavisnosti pravosuđa i ometala dalje tok evropskih integracija. Želim da svima bude jasno, to nisu naše reči, to su reči evropskih institucija i zato ja ponekad i možda u oštrijem tonu nego što bi to trebalo, ali mislim da je to važno zbog našeg naroda i građana i tražim da evropske institucije budu glasnije u smislu upravo toga da u eri kada mnogi od onih koji se predstavljaju da su za evropske integracije, koji čak i dobijaju svoje finansije za svoje aktivnosti od strane evropskih institucija, tu mislim i na nevladine organizacije, ali i razne druge političke organizacije, predstavnike civilnog društva, koji pozivaju građane da glasaju protiv na referendumu ili da bojkotuju referendum, mislim da je veoma bitno da svima treba da bude jasno da ovo nije nikakav hir Aleksandra Vučića ili Ivice Dačića ili SNS-a, SPS-a ili vladajuće koalicije, nego neophodna potreba i preduslov za dalji tok evropskih integracija. Nema nastavka evropskih integracija bez otklanjanja ovog problema vezano za pravosuđe. To je odgovor na pitanje zašto sada i zašto je ovo tema koja je bitna. A neću da govorim sada o građanima, zato što valjda je za svakog građanina važno ko su sudije i tužioci koje će nam suditi, koji će nam suditi ili nas tužiti. I da li je u interesu da ih dalje bira parlament, znači političari, ili da oni budu nezavisni, odnosno da budu birani od strane njihovih nezavisnih organa. Da li neko ima primedbe na sadržinu ustavnih amandmana? Ja nisam čuo da postoje primedbe na to. Svi kažu da je ovo napredak, ali da ne žele da podrže referendum jer misle da će time podržati vlast. To je... Znači, bitno je, ako čak i da se napravi šteta, je bolje nego da neko pomisli da neko sada podržava vlast. To je jedan potpuno pogrešan pristup. Mi smo, kada je počeo ovaj saziv Skupštine, ja sam primio predstavnike društva sudija i udruženja tužilaca. Oni su bili apsolutno protiv prethodnog teksta ustavnih amandmana, koji je takođe bio usaglašen sa Venecijanskom komisijom. Mi smo, naš odbor za ustavna pitanja, je u dogovoru sa njima, u dogovoru sa nevladinim sektorom, u dogovoru sa konventom, u dogovoru sa Evropskom komisijom, sa Savetom Evrope, sa Venecijanskom komisijom, ja sam čak lično učestvovao u radu Venecijanske komisije na plenarnom zasedanju. Došli smo do teksta ustavnih amandmana sa kojim su svi zadovoljni. Ne postoji nijedan razlog da bilo ko poziva da neko bude protiv referenduma i glasanja za. To je od interesa za građane. Zato, pošto smo mi sada u predvečerje referenduma, želim samo da tome pridodam i jednu jasnu odredbu da ustavne promene nisu prazan papir
pa sada svako može da dodaje još nešto na tekst ustavnih amandmana. Menja se samo ono samo po onoj tački ili odeljku koji se pominje kada se ta inicijativa započne. Znači, ovde je samo reč o pravosuđu. Samo je reč o organizaciji tih nezavisnih tela koji će rukovoditi kadrovskom politikom u oblasti te grane vlasti, sudske grane vlasti. I ovde je reč o načinu izbora sudija i tužilaca. Više to neće raditi parlament, nego će raditi Visoki savet sudstva i Visoki savet tužilaštva. Samo to. Kakva preambula, kakvo Kosovo i Metohija, to su laži, to je bildovanje političkih mišića za predstojeće izbore. Nikakve veze to nema sa ovim referendumom. Isto tako, mnogi procenjuju da tako bi oslabili vlast u oči sledećih izbora, ukoliko sad veliki broj ljudi ne izađe na referendum ili ne izađe ili glasa protiv. Pa kome ćete nauditi, vlasti ili građanima? Što se tiče vlasti, evo ja da vam kažem, meni uopšte nećete nauditi, jer ako ne uspe referendum, Skupština će da nastavi da bira sudije i tužioce. Mnogo ste nam naudili. Pa valjda je nama u interesu da mi biramo sudije i tužioce. A što je reč, kad je reč o rokovima, kao što znate, da bi svi izbori bili u istom danu, neophodno je da se usklade svi rokovi za raspisivanje izbora i raspuštanje Skupštine da bi to moglo da se obavi u istom danu. Znači, Skupština mora da bude raspuštena otprilike 45 dana i raspisan izbor 45 dana pre održavanja. To je sredina februara. Ako je 3. april, pa izračunajte, 45 dana, negde otprilike 15. februar ili tako nešto, rok za raspuštanje Skupštine i za raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora. To radi predsednik Republike. Ja kao predsednik Narodne Skupštine u istom tom roku 45 dana pre dana održavanja raspisujem izbore za Skupštinu grada Beograda i za druge lokalne samouprave gde je to na redu da se održavaju izbori. Ne znam koliko ima takvih opština i gradova. I treća stvar, to su predsedničke izbori. Ja raspisujem izbore kao predsednik Narodne skupštine za predsednika Republike, a to se može desiti 90 dana pre isteka njegovog mandata. To je, znači, 2. 3. marta. Ovaj i ustavne promene ne mogu da se prenose iz jednog saziva u drugi. Zato ovaj saziv mora da završi, ako ga je već započeo, ustavne promene. To je razlog zašto je referendum 16. januara, da bi se ostavilo vreme za eventualne prigovore ili za ponavljanje glasanja na određenim mestima. Znači, hteo bih zaista da pozovem sve, da se suočavaju argumenti, a ne da to bude predizborno zagrevanje, odnosno zagrevanje za predizbornu kampanju i za izbore i da to nema nikakve veze sa realnošću. Drugo pitanje koje želim posebno da istaknem. Mislim da je veliki rezultat Narodne skupštine Republike Srbije što smo imali uspešan međustranački dijalog. Kao što znate, to je započeto pre ovog saziva Skupštine i pre mog mandata. Nakon toga je bio bojkot od strane nekih političkih stranaka. Mi smo danas učinili sve, uložili veliki napor i pokazali veliku fleksibilnost od predsednika Vučića kao predsednika Republike i predsednika najveće političke stranke, Srpske napredne stranke, pa do svih nas, uključujući i mene kao predsednika Narodne skupštine, da uz puno tolerancije i tako kažem, razumevanja svih različitosti,
obavimo uspešan razgovor i sa uz prisustvo i učešće evroparlamentaraca i sa onim strankama koje nisu želele prisustvo evroparlamentaraca. To je veliki doprinos snižavanju nivoa međusobnih optužbi i jačanje političkog dijaloga u Srbiji. A naročito to što je predsednik Vučić nekoliko puta dolazio da pričamo i o drugim temama, a ne samo o temama koje se tiču izbornih uslova. I sada se nalazimo u fazi kada su ta tela konstituisana. Juče sam ponovo imao sastanak sa tim nadzornim telom, kontrolnim telom za primjenu sporazuma od strane onih stranaka koje su to potpisale ovde zajedno sa nama. 27. januara dolazi delegacija Evropskog parlamenta, Tanja Fajon i Bilčik. Mislim da smo se, bez obzira što neke stranke, tu mislim na Đilasovu grupaciju Jeremićevu, nisu želi da učestvuju u svemu tome, to je više stvar njihove predizborne strategije nego stvar suštine onoga o čemu treba da razgovaramo. Možda nisu svi zadovoljni nivom da li su neke njihovi zahtjevi prihvaćene ili ne, ali mislim da su svi saglasni da je ovo jedan veliki iskorak dalje u razvoju političke demokratije u Srbiji, koji će omogućiti da sve stranke učestvuju na izborima i da nakon toga ne postoji nikakav alibi za to da koji bi mogao da pravda neke njihove loše izborne rezultate. Eto, danas sam hteo da vam se obratim povodom završetka redovnog zasedanja, da se zahvalim vama, novinarima koji ste pratili ovo redovno zasedanje i generalno rad Narodne skupštine Republike Srbije. Mi ćemo odmah posle nove godine nastaviti sa radom na vanrednom zasedanju i bit će na dnevnom redu veoma brzo neki ostali zakoni koji treba da se donesu na osnovu međustranačkog dijaloga, to su zakoni o izborima, gde bi došlo do određenih promjena koje su usaglašene sa predstavnicima opozicionih stranaka u prethodnom periodu. Ima li pitanja? Izvolite. Evo samo. Dobar dan. Samo tehničko jedno razjašnjenje, pošto su nas već pitali neke kolege. Ako se Skupština raspušta sredinom februara, ona ostaje li tako u tehničkom mandatu i to je ono što vama dozvoljava da u martu raspišete predsedničke izbore? Je li to može po zakonu? Svi poslanici i cela Skupština ima mandat dok se ne konstituišu, dok se ne verifikuju mandati sledećeg saziva Narodne skupštine. Tako da to uključuje naravno i funkciju predsednika Narodne skupštine. I drugo pitanje je, ili ste vi pozvali da se izađe na referendum i da se, da je vama sve jedno šta će da se zaokruži? Pošto ste sad rekli, valjda je vam u interesu da ostane Skupština da bira, to ste više puta rekli, a i gospodin Toma Fila kao jedan ipak ugledan ja sam član. Ja pozivam, kao što vidite, ceo dan pozivam i svaki dan pozivam da se glasa, da se izađe na referendum i glasa za. I ukazujem na jednu nelogičnu situaciju da mi koji se razvlašćujemo, mi kojima nam se uzima pravo da biramo sudije i tužioce, više smo zainteresovani, treba da agitujemo za to od onih koji su to tražili godinama unazad. I ako neko misli da time će da naudi vlasti, pa neće da naudi vlasti, jer ostaće da vlast bira sudije i tužioce. Znači, ako biste gledali sitno sopstvenički interes parlamenta, ostaće da parlament bira sudije i tužioce. Ali to vam odgovara ako vi ostanete da budete ta većina, ali ako ne ostanete... Šta? Pa ostaće to pravo parlamentu da bira, ne bez obzira koja je većina. Razumete, nema to nikakve veze. Ja mislim da smo mi doneli jasnu odluku da idemo dalje ka reformama i da je u interesu građana da se depolitizuje pravosuđe, odnosno da parlament ne bira sudije i tužioce, nego da ih biraju nezavisni pravosudni
organi. To je suština ovih ustavnih promjena. Sve ostalo su manipulacije i borba sa vlašću, a ne i borba protiv vlasti, a ne zalaganje za interese građana. To je bilo moje insistiranje. Znači, ja se zalažem za to da, odnosno pozivam građane da izađu na referendum i da glasaju za promjenu, da prihvate promjenu ustava koju je parlament donao. Naravno, ima poslanika koji misle drugačije. Jedan od njih je i ovde prisutan, ja mislim. Dobro. U redu, okej. Okay. Hvala. Mi se šalimo, ali kažem još jednom, ali ti poslanici koji su protiv, oni su protiv iz ovog razloga koje sam ja spominjao, zato što smatraju da bi sudska vlast ne bi mogla da bira samu sebe, nego da bi ipak trebalo da je bira zakon. Jel možete preciznije da kažete koji zakoni se očekuju u januaru? Pretpostavljam da su to zakoni o izboru narodnih poslanika, lokalnim izborima, jel tako? Da, to su ovi zakoni koji proističu iz sporazuma koje smo potpisali i koji se sada nalaze na davanju mišljenja, tako kažem pozitivno, kao što sam i rekao, želimo da evropski organi, odnosno predstavnici OEBS-a, uključujući i Venecijansku komisiju, mada su oni veoma spori, a mi moramo to brzo da radimo, da nam daju pozitivno mišljenje na te zakone. To su ovi zakoni o izborima za narodne poslanike, izbor za predsednika, izbor za lokalne organe vlasti i tako dalje. Jer se tu menjaju određene stvari koje su rezultat dogovora. Hvala. Znači, bit će sve onako kako smo se dogovorili sa opozicijom. Izvolite još. Izvolite. Hvala. Zvonko Ninkov, Una televizija. Da se vratimo na referendum. Rekli ste da je veoma važno za građane, pozvali ih upravo da izađu na referendum. Apelovali ste na evropske institucije da daju do znanja koliko je to važno. S druge strane, sami ste rekli da političari i vlada treba da se više uključe u to da daju do znanja građanima zašto je to važno. Građani kroz neke istraživanja kažu da oni ili vrlo malo znaju ili ne znaju. Zašto nije više bilo u proteklim nedeljima, mesecima na kraju priče o tome i zašto možda nije kroz neku širu javnu raspravu javnost upoznata o tome? Pa znate šta, javna rasprava je bila, ali ta javna rasprava, očigledno, ta javna rasprava nije bila javna rasprava gde je svakom građaninu učinjeno ili omogućeno da se informiše o svemu tome. Možda to i nije rezultat neke namere, već toga da će sam proces različitih referenduma, koji će svakako biti u našoj budućnosti, i narodnih inicijativa i dovode do toga da su u Evropi ustanovila jedna praksa da tu izlaze oni koji su zainteresovani i gde nije to centralno pitanje koliko će ljudi izaći i inače, pošto sam ja iz Miloševićeve stranke, ja sam bio pristalica Ustava iz 90. godine koji je pisao Ratko Marković, koji je bio jasan u tome da 50% mora da izađe da bi to bio uslov za promenu, za uspeh referenduma. Ali 2006. godine vlast Koštunice i Tadića je ukinula to. Znači, o ovome su građani već glasali da se to ukinu. To se sad uopšte nije tema rasprave, jer je to već učinjeno promenama Ustava 2006. godine. Znači, sada je referendum uspeo koliko god da izađe, odnosno važno je da glasa većina od onih koji su izašli. Ali želim još jednom da pozovem sve da izađu sa svojima... Šta kažete na to što građani u istraživanjima kažu da vrlo malo znaju i vi, evo, pa citirat ću vas, vi kažete da... 19. decembra, političari i vlada treba više da se uključu u kampanju i objasne da je promjena ustava važna za sve građane. Pa jeste, ali onda su mi objasnili da po zakonu nemaju pravo da malo mi je to sve sad ispada da država, da zvaničnici ne mogu da daju, da praktično sada može opozicija da priča, a vi ne smete da pričate vezano za glasanje za. Ali dobro, ima vremena da se ljudi informišu o svemu tome. Mislim da je svi građani se žale, ako znate, po svim istraživanjima javnog mnjenja, svi su uvek isticali da je stanje u pravosuđu loše i da se oni zalažu za poboljšanje.
Evo, možda je to put i način, odnosno, kako kažu evropske institucije, to je neophodan preduslov za dalje reforme. Dobro, ako nemate više pitanja, ja bih vam svima još jednom zahvalio. Poželio bih vam srećnu novu godinu. Ja uvek poželim i srećnu i sreć, ne znam, vidjet ćemo se možda dotle, možda i nećemo, i srpsku novu godinu. Dok sam bio ministar spoljnih poslova, pravio sam prijem za strane diplomate na 14. januara, ali i želim vam naravno srećne božićne praznike. Hvala još jednom. A poslanicima želim da ostanu i u sledećem mandatu. Eto, Jugović mi je čestitao rođendan, pošto je meni 1. januar rođendan, 56. Hvala.